Nastavljamo naš jutarnji program, naš naredni gost, gospodin Ljubiša Ristić, reditelj. Dobro jutro, dobrodošli. Ne, nema politike, dobro nema. Reditelj, najavimo da, evo, reditelj, najveći reditelj. Najavljujemo predsjed. Koji je proglašen za najveći reditelj na svetu, u Americi. To, ne, šta mi kao politični nešto idemo da vidimo šta je. Hoće da, da me uništi. Ovo kad slušaju ovi ja moji dušmani, oni... Ja mu uzmem ovu političku konotaciju i vraćamo ga na vreme. Kad je Ivo Sanader i ostali ljudi dolazili da slušaju svaku reč na kraju stola, ovo ja sećam, premijera Hamleta u Splitu. Igra Merima Isaković, igra... Pa i ovi neki glumci, Šerbeđija, pa Zdravka Kristulović, pa Krivokapić, Pera Božović. Pera Božović. I sad mi sedimo, gala neka, neki ručak na Firulama, tamo da su teniski tereni, i tamo neki čovjek na kraju stola ovako gleda nas, ko bogove, beleži svaku reč. I taj čovjek je Ivo Sanader, koji će postati... A to mi nije rekao tad, uopšte. Ja nisam imao pojma ko sedi za stolom. Ovo je Marić, tri od mene ključne informacije. Ne, nego, recimo, Ljubiša kaže, to su neki obožavaoci njegovi, sledbenici, ne znam šta. Slušaj, Mariću, Evo, sad najavljuješ, evo, govorili smo o Nemačkoj, i sad ti najavljuješ Nemački festival. Veliki komadi od Handkea... To nema veze s vašom najavom. Vi tu drvite neku politiku, odmah da ti kažem. A mi u Nemačkoj igramo... KPGT u Nemačkoj igra 20-30 godina. Mi smo svake godine nekada, pre nego što su nam uveli sankcije kulturne, jel? Mi smo igrali po mjesec dana u Nemačkoj. Na kulturnoj predstavnici Evrope u Berlinu, uvek u Ruhrgebietu. Ovdje ljudi ne mogu da razume da ste bio na naslovnim stranama sajta, Špigla, najvećih listova sveta, kao najveći evropski reditelj. Nemoj pretirivati, čovječe, šta ti je, šta izmišljaš. Ja to malo skromno kažem, šta si ti bio. Znaš kakvih reditelja ima u Evropi? Bilo. Slušaj, mi smo nezavisno... A ti si bio rang pajna, bio si... Nezavisno od svega toga, mi sada, da objasnimo da je Handke naš drug, naš prijatelj koga mi igramo već 20 godina, i sad hoćemo da igramo dva njegova dve nove predstave po njegovim komadima. Igramo 20. februara, ćemo imati premijeru po romanu Veliki pad. Pa koji je veliki hit sada. Jeste, 26. ćemo igrati drugu predstavu februara po romanu Don Juan. Ali nije Handke jedini, to je velika nemačka literatura na nemačkom jeziku, jel? I mi ćemo igrati pisce koje sam ja radio pre 20-30 godina. Znači, mog prijatelja pokojnog Heinera Millera i Franca Xavera Kreca. To ćemo u martu odigrati dve premijere. A u... Heiner Miller je bio iz Istočne Nemačke. Jeste, ali on je pre Handkea bio najveći dramski pisac dok je bio živ i tako dalje. Pre neki dan je bio na televiziji Nebo na Berlinu. Yes. Gledali smo fantastičan Handkeov tekst, yes, i režiju Wendersa. Jeste, ali mi ćemo u aprilu odigrati, zatvoriti celu tu priču o nemačkoj dramaturgiji kod nas, time što ćemo odigrati Brehta. I dramu, i poeziju njegovu, i eseje o pozorištu. Čitam taj mali festival, kako ga mi zovemo, tih pet predstava po nemačkoj dramaturgije na nemačkom jeziku, zvaćemo Siroti, Bertolt Brecht i njegova deca. Eto, to je ono što ćemo mi dobrati. A da su nemačke fondacije za širenje, nema se ko... Zainteresovane. Nemamo mi veze s tim. I u siti na crnoj listi. Nisam ja nijakako u crnoj listi, nego mi to radimo bez obzira na fondaciju, bez obzira na sve te stvari. Njih zanimaju njihovi politički uticaj u ovim institucionalnim, važnim pozorištima, ali tamo ih ne igraju. Šta da radimo? Kako je moguće da nijedno od zvaničnih pozorišta ne postavlja Handkea? Najavlju ga u Narodnom pozorištu, Beogradskom dramskom, Jugoslovenskom dramskom. Pa valjda ne razumeju oni to, valjda ne čitaju. Ma valjda ne čitaju oni to, valjda ne znaju zašto je to važno. Valjda je to samo njima neka muka sad. Evo vidimo plakate. Evo, ovako su izgledali nekad plakati za te tvoje velike spektakle koji su bili po celoj onoj Jugoslaviji. A dobro, ali mi igramo... Evo, Richarda. Evo i Šekspira. Richarda, trećeg sutra igramo. I Purišu Đorđevića. Jeste, Purišu ćemo odigrati 29. sada. Ne, januara. Januara, izvijem se. Jeste, je premijera po njegovom romanu Ljubavna priča, jedna
njena divna, duhovita, smešna, tužna priča koju ćemo odigrati 29. januara. Znači, čovjek koji je star jedan vek i koji ja svakog jutra viđam u supermarketu kao mladića. Slušaj, on je najstariji reditelj filmski na svetu. Nema, bio je onaj u Portugalu jedan. On ima 93-4. Furše ima 95 i do 100. godine on će snimati filmove. Sad je napravio Matiji Bečkoviću dokumentarni film Divan. Ali napravio je u Čedi Jovanoviću. Ja, pa sigurno on radi sve živo, njemu je to sve. Ali ono što je fantastično, to je kako je on živahan intelektualno, kako on misli o stvarima, kako njega sve zanima, kako on hoće, tako da... Da je čisto više u toku sa događaja nego neki mladi... Pa normalno, pa to ga drži, to je... To je ta intelektualna... To ga drži, naravno. Jeste. Ima i vozačku dozvolu neograničenu. Ima, je? Pa je li to moguće? Pa normalno, pa za, kako ne... Kad mi ostavlja poruku, ostavi mi na brisaču od kola. 95 godina, ima i vozi. Da. Mi spremamo sada ovih nekoliko dana. Igramo Richarda III. Sutra uveče. To je interesantno. Tog Richarda III. Igramo 30 i nešto godina. I kad smo igrali na Kalemegdanu prošlog leta, ogromna masa sveta bila, 500-600 ljudi. Mi smo se zapanjili kad su došli, bez neke naročite reklame. A sada kad smo igrali prošlo u decembru, imali smo dve predstave na polju, hladno i tako dalje. Opet nam je prepuno publike došlo. Mi se bojimo sutra šta će biti jer je malo hladno, ali kažemo budite se toplo, dođite i opet ljudi hoće. Jel ima struje, ima grejanja kod tebe, ponovo greje? Ima, grejemo. Dobro, nemoj sad pustiti te tužne priče, ali stvari u tome da... Nisu ovo tužne priče, ovo je veliki porodak KPGT. Jes, slušaj. Koji je obeležio našu mladost. Važno je da mi odigramo te dve bube u uhu sada ovih 4-5 dana, da odigramo psovanje publike, da spremimo atmosferu i da publika ponovo zna da KPGT radi i da spremimo to za Purišinu premijeru 29. januara. E sad, po čemu će se buba u uhu razlikovati? To je najdugovečnija predstava koja je ikad igrana u Evropi. Pobedio si i Agatu Kristi. Dobro, ali to je igrano u jugoslovenskom dramskom, jedna divna podela. Ti si lansirao sve najveće glumce tog doba. To su bili tvoji drugovi svakoga. Jeste, ali oni su mene lansirali. Oni su imali to 40 i nešto godina i menjali se i tako dalje. Ja, kad nisam mogao da radim u Beogradu, uvek sam bio prisutan, uvek stigla buba u uhu. 10-15 puta mesečno. A čekaj, su oni krili da ti radite tebe? Nisu krili, ali... Čekaj, tebi je 400 km od Beograda bilo zabranjeno delo. Dobro, to je bilo tako vreme, ali to je bilo opet vreme kad smo imali veliku zemlju. Čekaj, ti se nikad nisi žalio. Ako ne možeš da radiš u Beogradu, odeš u Ljubljanu pa radiš. Ako ne možeš u Ljubljani, odeš u Zagrebu. Ako ne možeš u Zagrebu, odeš u Split. I to je takva zemlja bila. Ne, ljudi ne razumeju da sam ja bio najveći gledalac Ljubišinih predstava. Premijera u Celju. Ja idem u Celje. Premijera u Ljubljani. Samo ti i Mira Trajlović. Samo ti i Mira Trajlović i niko drugi. Da, idemo u Split. Idemo, gledamo po predstavu. Tu su uvek najlepše glumice, uvek najbolja atmosfera. To obeležilo moju mladost. Praktično si presudno uticao na moje... Ljubiša je zapravo vaš uzročnik naše lepe mladosti. Da. Slušaj, ovo je neki način jedno hvala. Slušaj, moram da ti kažem da... Ne, trebalo je da neko zabavlja glumice dok ne dođu na scenu. I ja sam bio taj. Dok mi radimo u znoju lica svog, ti se ti razumiješ. Da, tu je čovek koji je izmislio Enu Begović. On snimi film i nađe neku devojčicu. Ja vidim negdje na televiziji reportaž. Ja krenem u Zagreb, on montira film. Ja kažem, Ljubiša, gde je taj anđel? Kako da nađemo anđela? Ena Begović. Divna Ena bila, jeste i nesretno je da se to desilo s njom. Ali ti si je dao ovog Ivanu Goranu Korovoviću? Jeste, jeste. Gde ona igrala sa Vanetom Gutovićem? Ne, da, pa sa Šerbeđijom pre svega. On je igrao Gorana i tako dalje. I on je čak i upisao na akademiju. Nije on, ali ja... Ne, Ranko Marinković je rekao, ja sam ovde, imam diskrecijono pravo
toliko ste primili talentovani, hoću da primim najlepšu. I tako ona postavlja. A Tena je bila talentovana. Ne, ja sam gledao ozbiljne komade. Igrala je i u Majstoru Margariti, u Heinke. Gledao sam nekoliko fantastičnih. Glembajeve i svašta. Da, najbolja baronica Kastel. Ja sam gledao svaku njenu predstavu. Znaš ti, ja sam... Vi ste zapravo imali istoriju i ispratili sve ko su kakvi. Kakvi su danas? Je li ima danas tih novih mladih nada? Fantastično. Ali čekaj, hoćeš ti da lanciraš? Kod nas je problem nešto drugo. Kod nas je problem što se sve svelo na 34 glumaca zbog ovih televizijskih serija, zbog ovih... A čekaj, ovi glumcima ne daju da igraju serije. Pa dobro, mislim, i ne treba da igraju serije. Problem je, ja sam malo pre pričao, kako... Iznenađujuće nama ljudi dolaze na Richarda III, na Šekspira, koga smo mi igrali toliko. Ljudi hoće da gledaju Šekspira, to je ono što sam ja otkrio. Naše pozorište ne igraju Šekspira, naše pozorište ne igraju Molijera. Ali tako je bilo i pre 20-30 godina. Mi smo u jednom trenutku u Subotici KPGT igrao, imali smo Šekspir Fest, igrali smo 6 naslova Šekspira na repertuaru. Pa smo sljedeće godine napravili 5 Molijera. A jel volite to više da bude standardno ili malo zajedno modernizovano? Pošto je bilo i ne malo, nego potpuno modernizovano. To su savremeni naši pisci. To su pisci koji govore o našem životu, o našem vremenu. Ali čekaj, ti najavljaš jedan ženski festival gdje će biti velike i nepravedno zapostavljene srpske dramske umetnice koje su napravile nezaboravne predstave koje su igrale... Kod nas postoji jedna mistifikacija. Jeste, gurnuti u stranu razni ljudi. Da bi postojala Biljana Srbljanović. Ma dobro, nećemo Biljani Srbljanović, preskočimo je, nije ni važno. Ona ima svoju publiku, ima svoje organizacije, OEBS i ostali koje je plasiraju po Evropi, ali mi imamo velike dramske pisce koje se zovu Zorica Evremović, Milica Novković, Vesna Janković, Dejana Leskovar. Znači, ti naslovi, slike žalostnih doživljaja Dejane Leskovar, Kamen za pod glavom Milice Novković, Mravinjak i soliter Vesne Janković, Oj Srbijo, nigde lada nema, nezaboravna predstava Zorice Evremović. To su komadi odigrani jednom i nikad više i gurnuti u stranu, a to nije u pitanju žensko pismo, to nije u pitanju rodna ravnopravnost. To je vrh naše dramaturgije. Ali Ljubiša, to su bile najznačajnije predstavate 1912. Jugoslovenskog, dramskog i svih pozorišta. I ko je to napravio? Ko je to gurnuo u stranu? Znaš kako ja kažem? Sva tri pola našeg pozorišnog života i muški, ženski i srednji je gurnuo to u stranu. Ne odgovara im, ne treba im. A šta je gurnuto napred? Razni bulevarski dramoleti i jeftine komedije i bog zna šta što se proglašava kultnom dramaturgijom i ne znam šta. To jednostavno nije tačno. Mi ćemo na jesen odigrati 4-5 komada ovih fantastičnih pisaca, oni su slučajno žene, ali nije to slučajno da su gurnute u stranu. Nije slučajno da imamo poplavu mladih rediteljki, a imamo samo 1, 2, 3 možda ženska dramska pisca. I ove naše velike kultne akademike i tako dalje. Mislim, to su važne stvari, to mora se sačuvati za našu kulturu. Ta dela je morali... Dobro, te predstave su obeležile neko vreme. Pa jeste, ali su tretirane na način da su te žene prestale da pišu, jednostavno. Što da pišu kad ih niko ne igra? Što da pišu kad ih gura i stavu u stranu? Žalostno je što ja neke od njih viđam po buvljacima da prodaju stvar. Nemoj sad, pusti tu priču. A najznačajnije su srpske književnice. Da, pa jeste. I to je cijela priča. Mi pričamo, ne znam, evo, Ninova nagrada dodeljena, ovaj roman će označiti prekretnicu, ne znam, u našoj prozi, u ne znam čemu. I onda vrlo lako to zaboravimo. A šta mi igramo po pozorištima? Gde su naši pisci? Šta se desilo sterilnim pozorim koje je afirmisalo sve moguće pisci? Pretvorila se u ne znam šta, u nekakvu sterilno pozorje, prikazuje ni riba, ni meso, što bi rekao Franz Kravec-Kress. Niti je pozorišni, niti je balet, niti je performans, ne znamo šta je. Čekaj, to si ti izmislio. Nisam ja ništa izmislio, to su izmislili pametni ljudi nekada koji su rekli treba jedan festival jugoslovenske drame gdje će se stalno afirmisati pisci, gdje će domaća pozorišta dolaziti sa domaćim piscima. A Ljubiša, što se desilo? Da se tine pisaca fantastične. Da režiraš predstave. Dosta ti režirao Jugoslaviju i svetsku situaciju. Nemoj, samo kao reditelj. Ne, samo kao reditelj. Pratimo, 29. januar premijera u KPGT. Jeste, a od sutra sad ponovo otvaramo ovu sezonu, igramo Richarda III, pa igramo Dve bube uhu, pa igramo
psovanje publike svih ovih dana. Eto, to je cijela priča. Sve to pripremamo da bismo na veliko... A kad će biti veliki pad, Handke? Veliki pad je 20. februara, a 26. je Don Juan. Pa ćemo u martu onda igrati Franca Ksavera. Hoće doći Handke? Pa slušaj, to kažem pa da te ubijem. Otvoreno pismo, neću da ti govorim ništa, nemam pojma. Ja se, ovdje ima njegovih prijatelja koji se druže s njim. Ali evo, da li si ti čitao tekst Bore Ćosića koji kaže da je bruka i sramota što je Handke dobio Nobel, a ne on koji je toliko pljuo Srbe, a Handke dobio i rehvalio se. Strašno, strašno. Čekaj, ti si video taj tekst? Evo i Filip David je rekao da je trebao i on da dobije Nobel za antisrpsku delatnost. Što vi niste dobili? Ne znam, ne razumijem se, to su neki ljudi koji niti... Mislim, nemoj da me vučeš za jezik, pusti me. Da li je to normalno da tvoj prijatelj Bora Ćosić... Moj prijatelj nije Bora Ćosić, nemoj da pusti to. Na neku predstavu, on je rekao, ko je dozvolio Ljubiši Ristić da uđe u Atelje 202? Čekaj, da li je to normalno? Ne znam, ja to moraš ti da vidiš da li je normalno. Ja samo znam, on kad ode u Nemačku, on ne može da se drugačije afirmiše nego da napada nekoga koga Nemci znaju, a to je Ljubiša Ristić. Ako ode u Hrvatsku, u Split, na primjer, u Feral Tribune, on mora da piše protiv mene jer u Hrvatskoj znaju ko je Ljubiša Ristić. On ne znaju ništa o njemu, ne znaju, ne čitaju ga, nemaju pojma čemu se čuje baš. Tako da, to je u redu, to tako biva. Međutim, ono što je važno to je da mi imamo fantastične mlade ljude, glumce, imamo i ove divne pisce koji moraju da se igraju. Naša pozorišta jednostavno imaju takvu ograničenu jednu politiku da ali zašto mi danas govore da se ne igraju neka nova dela, zato što nemamo dramaturge, nemamo pisce, nisu to dobri komadi, to nema istine. Tu što da se igra. Kao nema tekstova. Imamo glumaca puna korpa, ali nema tekstova dobrih, nema ko to da... Ma deca idu gladne ulicama, ne daju im da rade. Šta vam je? Školuju ih i ne daju im da rade. Zatvorena pozorišta, zatvorene... Nema jednostavno prostora da se otvori. A to, najmanji problem smo mi koji radimo u pozorištu. Najmanji smo problem glumci. Problem je što publika nema. Publiku stalno truju glupostima, komercijalnim budalaštinama, skečevima koje proglašavaju za kultne predstave i tako dalje. To je problem u ovoj zemlji. Sve pozorište, to je pre svega publika. I mora se baviti publikom. Publika mora da dobije ono što njoj treba. Šekspira, Molijera... A kako znate da je to ono što treba publici? Zato što vidim. Pa evo, Nušić je i dalje najsavremeniji pisac u Srbiji. Danas kažu ljudi, hoćemo da idemo negdje da nas ne razmišljamo, da nas ne boli glava, da se malo nasmijemo. Pa to govore ljudi, govore meni ljudi. Pa koji su to ljudi? Pa neka gledaju oni reality, neka gledaju kod Marića ove drame koje Marić pravi. Mislim, što? Pa ima i za sve ima publika. Za sve je jedino uz mene je stao moj drug Ljubiša. Pored Ljubiša je sad se viraj. Kad sam bio na optuženičkoj klupi? Jeste, ti si bio spravom na optuženičkoj klupi. Ti si jedan trovač nacije, razumiješ sa tim realitima. Ali ja sam te branio zato što je TV Dnevnik najveći realiti. Proizvodnja stvarnosti, proizvodnja stvarnosti. Ovo su jadni ljudi tamo, nisu oni bitni. Žrtve, tranzicije. Nisu oni bitni, nije to problem nikakav. Problem je TV Dnevnik. Tamo se proizvodi stvarnost, a ne kod tebe u realitiju. To je tačno. Nastavljamo, idemo dalje, ne vredi, idemo marketing. Idemo odmah vesti na marketing, na mesto. To je najsigurnije. Ljubiša, hvala, pratimo pa se vidimo. Evo, uvek dođi da najaviš predstave, nećemo više o politici nego... Nećemo, zabranjeno. Evo, idemo dalje.